Znaš, on kao počeo, naš, on, on naš malo malo zola, pa kako naš, kako se digne njemu kurac da ostrvi kurac na nas, komu paše, ovome, pekinezeru pred dva tjedna jebao mater, ja skočio. Dino, ajde skuliraj ti, ja ne razumijem. Ma jebem ja tebi više, mater. Ti meni jebeš, mater. Da, jebem ti mater više, pusti me, ne digni ja, Dino, nisam ti jači, nisam ti jači. Vidi, vidi, gledaj, gledaj samo, alo. Smiri se, smiri se. Neću da izađem, neću ja da izađem. Neću da izađem, znaš, i oko je na ovom klošaru za muziku i dođem kod ovog malog ploja, evo njega pravednik, ide sudija Falcone, on rješava, znaš, sudija Falcone, on će riješit sad slučaj, znaš, on malo malo pa rješava slučaj. A ti ćeš da mafijasi, da prijetiš ljudima, da mijenjaš muzike, usta. Zašto evo, si izgubio na kocki? Evo, tog istog Dina ću silovat, a tebe ću samo prebit. A možda mi kurac evo, pokušiš. Evo, može. Može, evo, tu smo, Miki. A dobro, nisi svestan kome pretiš, idiote. Tu smo. Nebitno. Mene bole kurac. Pa vidjet ćeš. Dečko, mene plaka boli kurac. Plakat ćeš ti, to moraš svestan. Plakat ćeš ti, ti si zečina jedna. Zaboravim si, ja sam dve godine dobar s tobom. Ti si zečina jedna. Ja znam sve jednog s kojim si ti dobar. Ti, meni kad dođe do ovdje, mene bole kurac. Ti ne znaš nikog kura. Indijanac. Razumijem. Ti nisi vidio Beograda, evo, Indijanac. Što mafijaš? Ti mene kad bi stuko, ja bi da tu bio. A popušio bi mi kurac. A ja bi tu bio kokera. A čime bi me ubio? Pa ja bi tu bio kokera, drugi. Sofarbanom kosom temperom je bi me tim ubio. Ja bi tu bio kokera. A popušio bi mi kurac. Pa naš, pušit će ti mama naš i tata kad odeš kući. E, tata će mi pušit kurac, jel? Da. Jel će mi tata pušit tata kurac? Tata će ti pušit kurac, da. Da, tata će ti pušit kurac. A ti znaš dve godine kakav sam bio prema tebi. I ja prema vidi, tebi. Ovako, ja prema sad ti tebi se kunem. Sad ti se kunem sve četvereću. Kako ste to njaj tamo ispeljali. Njaj. Kogovnjara njaj su te prebili, tako ću te ja ovdje prebiti. Popušit ćeš kurac. Ispeljat kogovnjara. Mater ti kurac, jebem. Ja, ja ću stajati ja govnjara, puta da me filim tako. Naš zavolio, puće zagotivio. Govnjar malo pametniji od ovih. Popusti, neka po meni drvlje i kamenje, dobar, nije dobar, pa nisi malo, dobar, malo govno si. Pa svi znaju da si govno, najveće ikada. A ko zna? Svi, ko cela zna kuća, ja devojka zna da si govno. Ja govno. Pa da. Za šta sam ja govno? Uništio si porodicu, uništio si Maju, uništio si Dalilu. Svi koji su bili blizu tebe, uništio si. Pa šta nisi pičko rekao to meni tako? Sestra te se odrekla, majmune. Pa jebem te usta, jebem ti mater usta. Sestra se odrekla. Jesu oni mene uništili, ne njih. Kad ti si njih bio u pravu? Ti njih! Kad si bio u pravu, ti pička njih ti materina? Ti njih! Kad si govorio da mi Maja vadila oči, da, da obrisalo da pol Srbije kurac o nju, da ju trebamo djebat, da, da, da sam ove pa napravio žrtvo, ti dalje trpio, ili ja sam loš dok nije izašla. Jel? A? Njači, majmune, njači, sam to i njače, ma, pa zato konja prebilo pre, nakon u četvorci, nakon 20 dana, naša ketalo i noga, mrš džubre. Da, mr, da. Ja ću, ej, ej, i ja neiskvalifikovan, uzo više para, nek ti ma, Tomović. Ma popušio si kurac, pičko, jedna 10 godina se vučeš ma, po realitiju. Pa da. I kao ja sam, ovaj onaj, zabavio ja mi kurac, tebe, šta bre, ti jesi čuo. Tata. Na šta bi ti napravio, ja za 10 sekundi. Njači, na šta bi ti napravio? Sve tih 10 krnija bi ti sasuo u želudac. Njači, majmune. Pička ti, mater. Njači, pljačkaš, mafijaš, pucač. Nemoj da ti pukne guza, pucač. Ti došao pucač, mafijaš, da nama mafijaš ovdje. Ja mafijaš, koji, kad sam ja rekao ti da sam mafijaš? Ti si pričao, pljačkaš banke, ovo ja ono. Ja pričao. Tučeš se, mafijaš, pucanje, ovo ono. Koje pucanje, koje ti pljačka banka? Ti si pričao to. To što mene tereti država, to je nešto ti drugo. Ti si pričao to. I tebe to tereti država za mnoge stvari, evo sad od jučer za 100.000 eura. Pa jesi kriv, nije.